ovo je bila jutarnja linija autobusa 92. Hemikalije sada nisu bile na podu, nego na bočnim delovima jednog prozora, odnosno na samoj gumi neposredno u staklo. Videli smo da na ostalim prozorima je ta guma suva, samo na jednom je mokra, tako da to ne može da bude kondenzacija. U autobusu je neprijatan miris. Znači, više od 7 dana nije padala kiša. Ako se autobusi peru, onda će svi prozori, sva stakla, sve gume pored da budu mokre. Međutim, ovde samo jedan prozor je u pitanju. Ponovo, znači, imamo hemikalije. Sada ne na podu, na bočnim delovima autobusa. Ovo je bila stanica vodovoda, ponovo linija 92.